Večera se nalazimo u domu porodice Ilić u severnom delu Kosovske Mitrovice, čijeg sina Miroslav Ilića su na očigled njegovog oca Eulex policajci bukvalno otrgli i uhapsili. Više o ovom događaju i detalje ispričat će vam njegovi roditelji, roditelji uhapšenog Miroslava Ilića, gospođa Verica i gospodin Zlatibor Ilić. Gospodin Iliću, kako se odigrao taj događaj, to hapšenje, odnosno kidnapovanje vašeg sina? Da li je nešto prethodilo tome? Pa, prethodne noći, kad sam šetao pored zgrade, primetio sam da su mu sve četiri gume na automobilu izbušene. Naravno, ja sam se zapitao zbog čega, ko je šta, i sa suprugom smo otišli negde oko 19.30 u stanici severnom delu Mitrovice da prijavimo taj slučaj. Dali smo izjavu, našla nam je gospodin koji je tu bio pipik policajca, saopštio da izjavu dođem sutradan da podignem u stanici milicije, ja sam to uradio. Vratio sam se, otišao na mom poslu gde radim, došao kući i ručao. Nakon toga sin je došao s posla i saopštio mi da su i njega zvali telefonom iz stanice policije u severnom delu Kosovske Mitrovice. Dođe i onda daje izjavu povodom izbušenih guma na automobilu. Mi smo naravno otišli gore u stanici policije. Na samom prijavnici, kad smo se najavili da smo došli zbog toga i toga, policajac koji je bio tu dežura, on je nama rekao da on ne zna o tome ništa, da sačekamo van. Mi smo izašli ispred stanice, negde oko 15 do 20 minuta sačekali, u to je sišao policajac, GPS policije, ispred zgrade, naišao je čovek u civilu koga mi nismo znali ko je, samo je rekao je dobar dan. Ja sam tada primetio da to nije Srbin, da je neki stranac. Njih dvoje su se nešto dogovorili, pozvali nas da damo izjavu ne na prvom spratu, nego su nas odveli gore na drugom spratu, u jedan deo, mračan deo gde nije bilo ni svetla. Meni su rekli, gospodine, izvolite u kancelariji jednoj, a sin će morati u drugoj. Ja sam se naravno pobunio sam se i rekao što ima nas dvoje da dajemo izjave posle. Naravno, kola automobila je registrovana na moju suprugu, šta ima sin s tim da daje izjave. Da, vama uopšte je bilo čudno zašto su njega pozvali, s obzirom da je pa, suprugin automobil, vi ste prijavili iskren da budem, meni je u početku bilo sumnjivo, mislim, ja sam rekao sinje što ima da odlaziš u policiju ako nije na tvoje ime. Kaže, Čale, dva puta su me zvali da dam izjavu u stanici policije, naravno da ne s nekim, da se nisam u gradu s nekim posvađao, pa da se taj naravno osvetio preko toga, da znam da ne zna to da daje. Što, naravno, kad smo pošli s putu, kaže, Čale, s nikim se ja nisam ništa, ali nema, otiću, daću izjavu, kao što treba da s nikim nisam imao ovaj konflikt da bi mogo da se sveti na automobilu. Kad su mene uveli u kancelariju tu, njega su pozvali u drugu, međutim, njega uopšte nisu tu uzimali izjavu. Znači, u tim par minut nije više trajalo, njih su iz kancelarije, odakle su izašli Eloksa, svi policajci iz Eloksa, uhapsili su ga i odmah su ga odveli. Naravno, ja kao roditelj sam potrčao da vidim gde mi se sin, gde mi odvode sina, zašto ga odvode. Kad sam izašao pred same stanice policije, tu su bili dva policajca, GPS-a. Ja sam se njima obratio, molim vas, recite mi gde su mi odveli sina. Oni su jednostavno okrenuli mi leđa. Ja ponovo sam ih zamolio, molim vas, recite mi samo gde su mi odveli sina i zašto su ga odveli. Naravno, jedan od njih koji je tu trenutno vršio dužnosti komandira stanice, on nije uopšte meni ni jednu reč odgovorio, drugi je odgovorio da on ne zna ništa, da to rade stranci. A te policajce plaća država Srbije, oni mora, meni su morali, bili su dužni da mi objasne gde su mi sina odveli. Jer mogli su sina mogli da ubiju tu i da kažu mi ne znamo. Vaše sina.
A kada su sina zvali, predstavili su se da ga zovu iz KPS policije ili... E, to trenutno još uvijek ne znam, mislim, jer nisam imao kontakt sa sinom. Bio je na advokatem, on ne zna koga je zvao, jer ne zna opšte glas. Mislim, oni samo, ja sam ga pitao, kaže, Čale, meni su dva puta zvali, na poslu je bio, kaže, dva puta su me zvali da dođem da dam izjavu. A kad ste stigli tamo ispred same KPS policije u našem srpskom severnom delu Kosovske Mitrovice, da li vam je tamo nešto bilo čudno? Da li je nešto ukazivalo da će se dogoditi nešto van davanja, samo davanja izjave? Iskreno da vam kažem, u sam ulazak u krug policije, ja sam osetio neku nelagodnost, mislim, ne strah od policije, jer ja sam 12 godina proveo u policiji. Bio sam u rezervnom sastavu u policiji, tako da me nije bilo zbog policije što sam ja odlazio. Na kraju kraju odlazio sam normalno i za sebe nemam ništa da se plašim nečega. Takođe i moj sin. Međutim, ja sam primetio dva vozila džipa Eulex policajca koji su bili van kruga, koji su bili upaljeni, radili su. Znači, nisu bili ugašeni, zatvoreni, čak jedna vrata su stojala otvorena. Ja sam tada primetio da će, ja sam posumnio da će, ne da je verovatno da je mene neko, što sam naravno bio u policiji ranije, da me neko prijavio od neko, meštin za ugađe sina, nisam ja da sam znao. Najverovatno da ja ne bi ni ušao u krug, da mne, prvo što hoću da vam kažem, da to moje dete tu živi, radi, da su mi do pre par meseci živjeli u Bošnjačkoj, u Mahali tamo, gde se slobodno kreto, radio tu, živeo, koji sva omladina izlazio i uveče i izjutri na podne, tako da moj sin nikakve veze s ovim slučajom, baš nikakve veze nema. Ja samo moram zarad gledalca da pojasnim da je Bošnjačka Mahala deo u severnom delu Kosovske Mitrovice gde pretežno žive Albanci. Vi ste tamo živeli do pre nekoliko godina, ali još uvek živi vaš sin, stariji, jel' tako? Mi do pre par meseci smo živjeli. Mi smo 1. decembra prešli sada gde trenutno živimo, a u južnom, u tom delu Bošnjačke Mahale, u tom delu severnog dela Mitrovice, živi stari sin sa njegovom verenicom. I mlađi sin je normalno do dana hapšenja odlazio tamo. Do tog dana je non stop odlazio kod svog burazira. Moj mlađi sin, njegova devojka, živi još južnije u Bošnjačkoj Mahali. Na samoj granici između, on je... Severnog i južnog dela. Da. Znači, moj sin je tu devojku otpratio i uveče i preko dana i odlazio kod njih na kafu, posedeo, pričao sve to. Znači, sin moj je normalno živao. A taj slučaj se terica od pre 2 godine. Znači, to ni uludilo da moj sin ode u policiju da se prijavi, ako je ne daj Bože nešto. Znači, niko u životu to ne... On je normalno živo, najnormalnije dete. Da, da je on počinio bilo kako krivično delo, mi smo svi koji živimo ovde svesni da on ne bi smeo ne samo da kroči u Bošnjačku Mahalu, već možda i ni da ostane u ovom gradu. Dobro, nismo još stigli do samog dela za koje ga navodno terete, odnosno za koje ga terete koje je navodno počinio. Kažite mi, što je se onda desilo? Kada su njega odveli, vi ste ostali praktično nemoćni i niko nije želeo da vam da nikakvu informaciju. Nama, meni lično, nikakvu informaciju iz stanice KPS policije u svojom delu nije hteo da da. Ja sam ih 2-3 puta pitao gde su moje dvojstina, zašto niko nije znao. Navodno nije znao, ali ne moguće da hapsiti u samoj stanici je uhapšen, na moje oči, gledne moje oči, a od ovih policajaca koji su tu bili dežurni, nisu znali da se on hapse. Tako da ja prosto sumnjam u te policajce, sumnjam da nisu znali. To je nemoguće, mislim, nemoguće. Doći neko uhapsiti, meni sad vas uhapsiti ovde u kući, ja ne znam gde su vas, da vas neko uhapsio. Tako da. A s obzirom da su to policajci uglavnom srpske nacionalnosti, bar ovi koji se nalaze u našem severnom delu Mitrovice, kada ste videli da nema od njih neke koristi, znači da oni se prave da ništa ne znaju i samo njima za sada znanih razloga,
I kada ste videli da oni ne žele nikakvu informaciju da vam daju, odnosno da narodski rečeno peru ruke od tog slučaja, da li ste razmišljali da se obratite nekoj drugoj instituciji Republike Srbije, na Ministarstvo unutrašnjih poslova, nekoj drugoj za zaštitu ljudskih prava, ombudsmanu, bilo kome? Ovako, iskreno da vam kažem, mi smo to, trenutno tada, tog dana, bili u šoku, ja i supruga, tako da nismo uopšte imali, možda ni, nismo imali vremena. Mi smo odmah reagovali i otišli u južnom delu, naravno, dete nam je uhapšeno, mi smo otišli dole, pozvali advokata, jer nam se sin javio, ovako, ovim rečima, Čale, molim te, nađi mi advokata, jer, kaže, moram da dam izjavu ispred advokata. Mi smo naravno reagovali, našli advokata i u južnom delu smo tamo proveli. Sve dok ga nisu odveli u Srbicu, u pritvoru. U Srbicu. I izjavu je trebao da da Euleksovom istražnom sudiji. Da. Ne, u toj zgradi to je regionalni centar, tako ga oni zovu, regionalni centar u južnom delu, gde je on tu dao izjavu ispred advokata i ko je unutra bio šef Euleksa ili neko od policajaca, sad ja to ne znam, koje nas nisu, naravno, meni i suprugu nisu uopšte hteli da prime gore, mi smo zahtevali da vidimo sina, da sve nisu nam dozvoli. Te kad je on listice na ruke ispravljena za Srbiću, samo su ga proveli pored nas, tada smo videli sina tek posle možda 5 sati, 6. Čekanje ispred. Možemo li, gospođu majku, da pitamo šta ste vi radili u tom momentu? Kako ste se vi izborili da dođete uopšte do informacije zašto je vaš sin optužen? Zbog čega je on u stvari uhapšen? Pa, znate, mene je telefonom obavestio policajac iz Euleksa koji je uhapsio mog sina Miroslava Ilića. Pozvao me telefonom, najverovatnije je dobio broj jer je sin rekao broj svoje majke. Ja sam se javila i policajci iz Euleksa je ovako rekao: gospođa Verica Ilić, da, molim vas da li možete da hitno stignete sa advokatom, treba sin da da izjavu jer je uhapšen. I on se nalazi u južnom delu, regionalnom delu policije. Normalno sve smo to brzinski došli do advokata, otišli u regionalnom delu dole. Tražila sam kola da se prebacimo, s obzirom da je sloboda kretanja, znate i sami kakva je. Stigli smo, javili smo se na portirnici, advokat je stigo. Onda je policajac iz Euleksa, koga ja nisam znala, sišao dole, predstavio se i rekao je: gospođe Verice, vaš sin je uhapšen. Ja sam pitala zašto. Da li možemo da znamo koji je razlog? Objasnit će advokat, ali ja mogu samo da kažem da trebate da budete ponosna majka. Rodili ste jedno divno dete, vaspitano dete, i ja kao policajac koji radim 17 godine u policiji mogu da kažem da 99,9% greška je što se tiče hapšenja vašeg sina. Na što sam ja, znači, strahovito bila povređena njegovom izjavom. Znači, radi se o jednoj kontradiktornosti te osobe koja hapsi prvo moje dete, pa nakon toga meni priča kako je moje dete majci koja je rodila takvo dete i koja je ponosna na dete koje imam i kako sam ga odgajila. Verujte da mi je nož u srce zabao, ne bih me više zabolalo nego da on meni priča o mom detetu. Onda sam ja normalno rekla: pa koji je ovo način da vi meni pričate jedno, a da radite drugo? On je samo meni rekao: moli vas, gospođo, mi imamo naredbu što se tiče iz Prištine, tužiteljka koja je naredila i rekla da se Ilić Miroslav uhapsi, mi smo to uradili. Ali kada smo videli dete i osobu, ja vam iz tih razloga tvrdim i kažem da Miroslav u ovoj priči nije. Insistirala sam i pitala i dalje: pa hoćete vi meni da kažete koji je razlog? Objasnit će evo kolega. On je otišao sa advokatom gore da sin da izjavu,
kolega iz Euleksa njegov, prišao je, istu je priču normalno nastavio, hvaleći mog sina što, znači, samo mi je ranu još veću podigo. Isto je i on to pričao i rekao je, mi tvrdimo da Ilić Miroslav, vaš sin, 99% nije u ovoj priči i nema nikakve veze, ali smo mi dobili takvu naredbu iz Prištine od tužiteljke koja vodi ovaj postupak. Ali još uvek vam ne govore koji je postupak u pitanju i zašto su ga ugrozili? Ne. Da bih navodno, posle toga, znači, ovaj policajac iz Euleksa, pitao nas da li možemo da popričamo i da sednemo ispred tog objekta, znači gde je regionalni centar, i da on nama pojasni šta i kako. Nisam imala poverenje, iskreno rečeno. Ja sam rekla, znači, radi se još o jednoj drugoj prevari. Znači, na jedan način koji ste postupili, gde su sva ljudska prava prekršena što se tiče i mog deteta i porodice Ilić, jedna velika diskriminacija urađena, vi nas ponovo navlačite da izađemo, da ja ne vidim svoje dete i gde ćete sada da ga vodite? Koji vam je sada plan i gde mislite da ga vodite? Pa ne, gospođo, samo da objasnim šta je i kako je, da vam kažem. Onda smo mi seli, tako smo seli u tom jednom kafiću gde sam ja normalno sela i gledala, jednostavno pratila vrata da u nekom momentu ne naiđe moje dete i da ga ponovo negde na očigled, znači, i sad i majke i oca odvode, a ne znamo zašto i ne znamo gde. Seli smo i onda je on samo rekao, radi se o teškom krivičnom delu, ubistvu Albanaca u mikronasilje koje se desilo pre dve godine. Pa po Bogu, reko, ljudi, o čemu vi pričate, šta ste vi tražili, šta ste vi radili dve godine da bi ga danas na najbrutalniji način uhapsili? Pa kaže, postupak se vodi, tako smo dobili rešenje, godinu dana. Pa zašto ga niste uhapsili, zašto niste došli? Znači, na vrata gde stanujemo, i ako je to moje dete počinilo, sa punim pravom ste imali da tako nešto i uradite, a ne na ovako brutalan način da se ponesete. Meni je on samo rekao, znate šta, u rešenju piše da je istraga godinu dana, ali da Ilić Miroslav nije bio dostupan organima gonjenja. O čemu to vi pričate? Ja kažem, hoćete da mi pojasnite kako to nije bio dostupan? Pa kaže, menjao je boravak, nije bio u Mitrovicu. Ko kaže, odakle vi tvrdite da on nije bio? Pa mi smo do pre nekoliko meseci živjeli u Bošnjačkoj. To je jedno. Drugo, devojku ima koja je dublje u Bošnjačkoj i vodi više ka južnom delu. Reku, pre nedelju dana je mali bio u Niš sa devojkom gde je, znači, na Merdare prolazio. Pa ako ste išta imali i kažete da godinu dana se vodi postupak, pa što ga tada niste uhapsili? Pa vi nemate apsolutno argumenat ni jedan. Samo mi recite šta je po sredi. Kaže, onda ću ja vama, gospođo, morati da kažem. Vaš sin je za sitne pare prodat što se tiče Srba. Pa šta onda, o čemu mi ovde možemo sada da pričamo, gospođa? Znači, moje se dete hapsi zato što smo pošteni građani, zato što se borimo za našu zemlju i opstanak, da bih opstali i ostali ovde, i nama se vraća danas ovako. Jedni pošteni, iskreni građani, koji su znali samo da dobro čine svima, da pomislimo nikom zlo, a ne da uradimo. I nama se za bumerang vraća ovo. Zašto? Zato što je jedna normalna porodica, zdrava porodica, iskrena, poštena porodica. Imam dva sina, ponosna sam sa njima, oboje su fakultetski neobrazovani, bave se sportom i to nekom danas smeta. I danas trebamo ostati i opstati ovde. Strašno. Nažalost, vi ste svesni da niste usamljeni primer, da vaše dete nije jedina žrtva takvog hapšenja od strane Euleks policije, koja na sam taj način izlazi iz okvira svog mandata. Ali malo pre dok ste govorili, rekli ste o ubistvu Albanaca. Moram da vas ispravim, mislim da je to slučaj koji se desio u septembru 2010. godine u mikronasilju, da je reč o ubistvu jednog Albanca. Upravo tako. Tako je. A kažite vi meni, s obzirom da znamo da je to
septembar 2010. To je bilo negde početkom septembra 2010. Koliko se sećam, tada sam već živela u ovom gradu. Recite, molim vas, gde je vaš sin bio u to vreme? Pa je ovako, muka nas je naterala da slažemo kockice. I da vraćamo film i svaki dan od 1. septembra pa čitav septembar da analiziramo šta se dešavalo, gde se naš sin kretao i gde smo se mi uopšte, gde smo se nalazili. Pa iskreno da vam kažem, kad Bog hoće da pomogne. Dve godine, s obzirom šta se sve izdešavalo u gradu gde živimo, teško je popamtiti sve to. Međutim, sestra mlađa, jedne večeri sedeli smo i pričali, ona kaže, pobogu sestro, da li se sećaš, znači, septembra gde si bila sa porodicom, a i ja zajedno s tobom? Ja kažem, ne pada mi na pamet, ne znam, pogotovo sada. Pa kad je našoj mami i tati slava? Ja kažem, 4. septembar. Pa jer ti znaš, sestro, da smo zajedno krenuli 2. septembra za Kragujevac? Ja kažem, jeste, Brankice, tačno. Pa je, znaš, kaže, da ste kameru poneli, da snimamo slavu, eto, tata i mama su stariji već u nekim godinama, pa da bih imali neku uspomen, eto, za kasnije. Neka oni žive meni još mnogo, mnogo godina. Ja kažem, tačno. Pa kaže, daj kameru da vidimo CD. Kad smo mi izvadili kameru i pogledali CD, znači mi smo 2. septembra krenuli u Kragujevcu, 3. je veče slava, 4. je dan slave, 5. smo sedeli, 6. smo se vratili mi za Mitrovicu, a sin Miroslav je ostao kod brata i sa mojim bratancom, bila je neka žurka u Kragujevcu i on je ostao. Tako da Miroslav čak uopšte u to, što se tiče tog perioda i ubistva tog Albanca, čak nije bio ni u Mitrovici. I ja vam garantujem, i to se odlično zna, i to svi potvrđuju, i građani, i njegovi vršnjaci, i njegovi drugovi, i prijatelji, i komšije, i nama dolaze, verujte, hvala svima, na vrata i da nas obiđu i posete, i kažu da li mi možemo doprinos da damo i da mi jednostavno dajemo garanciju za Miroslava, kakvo je to dete, da mrava nije zgazio, a da se njemu na teret stavlja tako teško delo za ubistvo jednog Albanca. Pa verujte, odlično se zna ko je tog Albanca ubio. Moj Miroslav sigurno nije. Ne daj Bože da je to počinio. Pa ne bih mi danas boravili u Mitrovicu, ne danas, nego uopšte. Ni mi kao roditelji, ni Miroslav. Pa ne bi se slobodno kretali i po Bošnjačkoj mahali, i po Mitrovici, i da ja tražim posao za svog sina ovde, i da on ovde studira, da smo bili opterećeni sa bilo čim, da je on se potukao s nekim, a ne izvršio tako teško krivično delo da se jednom nevinom momku stavlja i da on danas truni u zatvor rad interes nekih sitnih duša koji su ovo učinili. To je van pameti i šta reći posle svega, umesto da budemo ujedinjeni. Verujte, mi smo razjedinjeni i očekujemo sutra bolje. Nikada. A recite mi, te noći njemu je određen pritvor od 30 dana. Sada je već prošlo dve nedelje, odnosno nekih 13 dana, s obzirom da je to bilo 3. ovog meseca. Recite mi, molim vas, da li ste vi, pored naravno angažovanja advokata, da li ste preduzeli još neke pravne radnje, da li ste nekoga obavestili, da li ste tražili pomoć neke nadležne institucije, da li ste radili nešto na tom? Pa ovako, iskreno rečeno, mi smo prvo zatečeni, zbunjeni. Prvi put se nešto tako dešava, znači u našoj porodici mi smo se naprosto izgubili. Ali hvala prijateljima koji su stvarno bili prisebni i koji su maksimalno, znači, želi, bar na neki način, da daju podršku njihovu, što to stvarno mnogo znači. I puno im hvala. Nije nam, iskreno rečeno, padalo ni medije, ni da se bilo kojoj instituciji obratimo.
ali je to sve nekako išlo u hodu gde su, znači, ljudi dolazili. Ja sam inače član Kosovske srpske mreže, gde broje 90 nevladine organizacije. Predstavnik te Kosovske srpske mreže, Nenad Maksimović, je normalno, i Nenad Rikalo, pozvali su me i mailom su se obratili i tražili su da ja odem u Gračanice. Otišla sam, znači, gde su pozvali ombudsmana, pozvali su Eulex, policajce i jednog od glavnog iz Eulex policije, i zatražili da pod hitnim bude konferencija, gde će na toj konferenciji biti Eulex, ambasadori i porodica, naša porodica Ilić, i gde ćemo imati taj sastanak. I onda ćemo vidjeti šta i kako će se desiti. Obratila sam se i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Poslala sam da, naše Republike Srbije, tako, gde sam kao majka obratila se jednim pismom i svim relevantnim institucijama, da ih jednostavno upoznam šta se Srbima dešava na Kosovu, a žele da to Kosovo opstane i ostane. Pa, draga naša gospoda, ako tako žele, oni moraju da stanu iza svojih građana i ne dozvole više da se nešto dalje u nizu, je ovo sada samo hapšenje mog deteta, ali treba da se stane, ako išta misle za dobrobit svih Srba i poštenih građana, da opstanu na Kosovo i Metohije, oni moraju da stanu ispred nas i da nas zaštite. Znači, ono što žele pojedinci, pogotovo Eulex policija, koja u svom mandatu ništa lepo nije uradila što se tiče naše nacije, svesni su da smo svi nevini, ali im je u interes da to u etar ode i pokaže se slika najružnija kakvi Srbi mogu da. Oni nisu zapravo rešili nijedan slučaj ubistva Srba, ne samo ubistva, nego i ranjavanja, pljačka. Ničega, kad je u pitanju što se tiče srpske nacije. Gospođo Ilić, ako možete još samo za kraj da nam kažete, vi ste danas bili u poseti vašem sinu Miroslavu, kako se on drži, kako na njega utiče taj zatvor i kakve su njegove prognoze, je li on optimističan s obzirom da zna da je nevin, da li negde veruje ipak u Božiju i ljudsku pravdu? Kako je vama ostavio utisak danas? Iskreno rečeno, verujte, kad sam danas otišla, nije sve jedno, sama pomisao da je on u zatvor. Veliku nam nadu daje njegovo današnje ponašanje. Prvo, kad smo stigli, rekao je: mama, sretan vam Uskrs, drugačije nisam mogu da vam čestitam. Mama, ja sam 2 dana postio, nadajući se i verujući da će Bog da nas pogleda, jer majko, shvati da ti sin nije kriv i da ti je sin nevin. Verujte, to nas je ohrabrilo što se on drži tako. I rekao je: ja vas molim, majko, budite ponosni. Znači, nemate čega da se stidite, a vera u Boga da vaš sin ništa nije kriv i da nisam ni mrava zgazio, ja mislim da će pravda ubrzo potvrditi sve ovo što je počinjeno meni i mojim roditeljima i mom bratu. Drago mi je što ima jedno razmišljanje tako i što ga nosi. I iz tih razloga vidim da je optimista, da je jak, jeste mu je teško. Iza toga, kao majka, čitam i poglede njegove, drži se, jer i zbog nas, a i zbog sebe, i kaže: majko, ja moram da budem jaka, morate i vi. Jer čista duša izaći će na površinu, shvatit će i znaće se sve zašto su majko ovo učinili.
Gospođo Ilić, kao i gospodine Iliću, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Nadam se da ćemo se videti nakon isteka tog pritvora od 30 dana i da ćemo imati prilike da razgovaramo i sa vašim sinom Milošem, koji bi nam onda i svog ugla opisao priču, kako bismo doprli do što više, što većeg broja naših građana, ne samo Kosova i Metohije, već centralne Srbije, i kako bi oni i po ovom vašem primjeru shvatili kako mi ovde zapravo živimo. Hvala vam i poručite u naše ime sinu da izdrži. Mi ćemo se moliti za vas, bit ćemo uz vas i koliko god možemo da pomognemo, stojimo vam na raspolaganju. Hvala i vama, da će Bog da naš Miroslav ubrzo izađe, i ja mislim da će to biti najsretniji dan i za nas, a i za sve građane i njegove drugove, koji se stvarno sikiraju i brinu, a i ovaj bol dele s nama. Verujemo to. Nadamo se. Hvala vam najviše. Hvala i vama.